Dobar dan. Današnji Grand News posvećen je koncertima naših zvezda. Počinjemo. Poručkovala sam jutros i pojela jednu japansku jabuku oko 4 popodne kad sam stigla ovde, a banana će biti za kraj. Nismo dugo radili i ovo je verovatno jedan od najsrećnijih mojih dana zadnje godine. Ne sećam se srećnije. Ana Bekuta održala je drugi po redu solistički koncert u Sava centru. A kako je bilo, pogledajte u narednim minutima. Ana Bekuta održala je još jedan spektakularan koncert u Sava centru, a mi smo pevačicu posjetili neposredno pre izlaska na scenu u njenoj garderobi. Kao i uvek, vladalo je veliko interesovanje za njen koncert, tako da su se neki setili da karte potraže i 10 minuta pre koncerta. Katarina, trener, ona traži kartu. Gde si, Katarina? Uđi unutra, potraži Milutina, kod njega su ti karte. Važi, Ćao, Mila. Prošlog puta na koncertu Bekuta je otpevala i nekoliko biseva, tako da je mnogo ljudi ostalo bez noćnog prevoza. Predložili smo joj da ovog puta organizuje prevoz za sve one koji uživaju u njenoj pesmi. Nije problem. Nije problem, možemo i to da organizujemo. Ja sam jedna preduzimljiva žena, samo kažite na vreme. Ja nisam rođena da živim sama. Kako su izgledale pripreme tokom današnjeg dana i da li je zahtevala nešto od svog izabranika Milutina Mrkonjića? I mnogo pitate. Tamo mora nešto ostati tako kao intima. Zanimalo nas je i po čemu će se ovaj koncert razlikovati od prethodnog u Sava centru. Pa samo je razlika u gostu večeri. Ovog puta je to Željko Vasić, prošli put je bio Vlado Georgijev. Samo je u tome razlika. Potpuno je, znači isto, ni jedna pesma više ni manje. Potpuno identičan koncert radim kao i 27. novembra. Metar po metar, metar. Šta misli o ideji da napravi i jedan koncert sa pop melodijama, pošto pop pevači uglavnom pevaju narodnjake na svojim koncertima? Nije ti loša ta ideja. Zapravo je pop muzika ono sa čim sam ja krenula ovim putem, međutim stvari su se izmakle kontroli i naravno vodile me u nekom drugom pravcu i ka nekoj komercijali, ali pop muziku izuzetno volim i poštujem i cenim i odrasla sam uz divne melodije koje se tek sada vraćaju i slušaju. Vidim da i moji unuci zapravo slušaju te pesme sada koje sam ja slušala u nekom svom detinjstvu. Ana je svoju liniju dovela do savršenstva, pa smo videli banane i pitali je da li je danas konzumirala samo banane ili je jela i nešto drugo. To nisam jela, jela sam ovo. Tebi je japanska jabuka. Ovo sam jela. Doručkovala sam jutros i pojela jednu japansku jabuku oko 4 popodne kad sam stigla ovde, a banana će biti za kraj. Neću se smiriti, to da shvatiš. Prva na koncert stigla je njena kuma Mira Škorić. Ovo je kumstvo. Mislim, Ana Bekuta je moja kuma i veliki prijatelj i u dobru i u zlu, tako da prosto i moja podrška za sve što od 86. godine Ana Bekuta, moja kuma je moja podrška, tako da veliko mi je zadovoljstvo što sam, no ne znam već kojem koncertu, tako da kuma treba u svakom slučaju da se preseli u more što hitnije. A onda je se pridružila i Suzana Jovanović. Dok ja si davala Saš... intervju, nisam ti prekidala, je tako ja bilo? Ja sam zapravo Sašina žena. Ona je dovoljno... Ne. Ja sam, vidi, ona je dovoljno bila Sašina Donesi žena. Donesi dokument da vidimo da li si Sašina žena, zvanično. Da vidimo jel piše tamo Popović ili Škorić. Mislim, piše Škorić doživotno, Lutko, ali ti si dovoljno bila Sašina žena. Pusti da ja malo budem Sašina žena. Ne, ja sam se zaklela pred Bogom i pred narodom za uvijek.
Što gospođa se kupa u bazenu, na jahti, što pa volim i ja jahte i bazene. Ko ti brani, dođi, pozvana. Pa dobro, ja sam uvek inače gost kod Popovića, tako da mi smo stvarno veliki prijatelji, kućni prijatelji i imamo ogromno poštovanje i, imam veliku podršku. I volimo se zauvek. Forever. Suzana i Saša do sada nikad nisu propustili ni jedan Bekutin koncert. Mislim da nisam, jer sale ja nekako to ide uz nas da moramo da dođemo Anu da ispoštujemo, zaista ona to zaslužuje, ona je veliki umetnik. Šta da vam kažem, zar treba propustiti ovakav događaj? Koja je njena omiljena pesma? Kad imam ja dajem, kad nemam ja trošim. Eto, to volim. To mi je pesma Anina za koju bi sav novac koji imam u tašni po džepovima dala bakšiš muzičarima. Ja ti ne obećavam da tamo gde prespavam, da tamo i dušu ostavljam. Milica Pavlović još jednom je istakla da uživa u Aninom glasu, te ni ovaj koncert nije mogla da propusti. Naravno, naravno. Ja moram da se zapljunem, što se kaže, i da dođem. Ja sam Ani najvatreniji i najbolji mogući fan. Veran, svo novo gradivo naučim, ono staro obnavljam. Tako da evo mi ovog puta i baš se radujem. Ovde sam sa sestrom po prvi put na ovako jednom Aninom velikom koncertu, spektakularnom, i očekujem da ćemo se baš onako sestrinski dobro provesti. Sa kim više uživa u druženju? Sa Milutinom ili sa Anom? Anu više volim, Mrku više obožavam. Već nakon prvih taktova publika je uživala u glasu i pesmama Ane Bekute. Veliki broj javnih ličnosti prisustvovao je koncertu Ane Bekute, što je njoj bila velika čast. Mnogo mi znači ta njihova podrška i nekako sam sigurnija kad su svi oni tu i kad znam da me podržavaju. Ostavljena ja, nema nikoga. A onda je Bekuta sa novinarima sumirala 2019. godinu. Naporna, užasno naporna, ali puna nastupa, puna koncerata, puna posla. Tako da ne žalim se, bilo je naporno, ali zaista beričetno. A koncert je trajao, kao i obično, do duboko u noć. Grupa OK Band obradovala je poštovaoce njihove pesme solističkim koncertom u Sava centru. Pogledajte kako je bilo. Još ovu noć verujem ti sve, svaku tvoju laž, što priča ti mi znaš. Koncertom u Beogradu OK Band proslavio je 20 godina rada. Nismo dugo radili i ovo je verovatno jedan od najsrećnijih mojih dana zadnje godine.
ne sećam se srećnije. Postoji ta, to nešto kuva u stomaku, ali toliko je neke frke okolo da ne stignem ovaj, da se fokusiram na koncert, ali mislim da će ovo proći posle 30-40 sekundi kada se popnu na bilu. Kada su pevačice u pitanju, njihovo spremanje traje danima. Da li je tako i sa muškarcima? Ja sam sve rešio s Batom Spasovićem za sat vremena. Tako da vrlo brzo smo sve rešili. Tako da Bata mene zna, mi smo radili još, ima i više od 10 godina kada smo radili zajedno. Tako da Bata otprilike zna moj ukus i on kad mi spremi stvari. Doviđenja, prijatno. Ja ulazim u te modele na keca, imam te sreće. Tako da, eto to. A umeđu vremenu, naći ću joj zamenu. Hoće li se na novi koncert čekati još dugo ili su sada već u dobrom treningu? Obećavam ti, ćemo biti aktivniji. Sigurno ćemo biti aktivniji. Sad te naredne pesme će odlučiti šta ćemo mi svirati dalje. Da li ćemo svirati neki veći prostor ili ćemo svirati ponovo Sava centar ili šta ćemo raditi, to ne znam. To sve zavisi od neke karijere koje bude. Ali ja mislim da je ovo samo prvi stepenik tog nekog povratka. Najponosnije svakako su bile Goranove ćerke. Pa one me prvi put gledaju na beogradskom koncertu. U posljednji koncert kad sam imao u Beogradu, one se nisu rodile. Tako da je ovo prvi koncert veliki u Beogradu na kom su i one. Mislim da smo mi. Mi smo nevore. On je bio u super raspoloženju i baš očekuje da će biti super. Zanimalo nas je i uz koju pesmu Goranove ćerke najviše uživaju. Ja volim mnogo njegovih pesama, inače volim njegovu muziku, tako da ne znamo koji su. Pa iskreno možda Ljiljan i Trn ili tako nešto, volim od Malena i eto. Volele ili ne volele, da kažu ne su uspele, a ti bar smisli dobru laž kad se vadiš. Koja od njih liči na tatu, a koja na mamu? Ja mislim da na oboje, po malo. Da. Ja uglavnom više na mamu, tako mi većina kaže, anđeli kažu za tatu, da, tako da. Još ovu noć verujem ti sve, svaku tvoju lač, što priča ti mi znaš. Specijalni gosti na koncertu OK Benda bili su Jelena i Žika iz grupe Zana. Pa nema njemu šta se daju nikakvi savjeti. Dugo je, dugo je. Dečko toliko u poslu i u muzici da uopšte mislim... Žika i Jelena su autori mnogih pesama OK Benda. A i grupu Zana sledeće godine čeka jubilej. Pa mislim da je to logično, da, i mi smo imali jednu pauzu u viđenju zbog obaveza, ali onda što kaže Jelena, kad vidimo deca strašno, kolika su... Strašno, onda smo vidjeli koliko smo vremena propustili zajedničkih druženja, stvarno smo se družili, ono, u jednom periodu to nije bilo normalno. I onda kad vidiš njih dve koliko su porasle, samo se, ja kažem stvarno po deci i po biljkama možda vidiš kako vreme ide, definitivno. Ali je super, super je to i dobra porodica i mislim da je Goran je inače zaista jedan od retkih ljudi sa kojima mi privatno imamo kontakte i dolazimo kod njih i oni dolaze kod nas i to je bilo onako jedno ozbiljno druženje i eto, nastavlja se dalje. Imaćemo jedno lepo iznenađenje sledeće godine, 40 godina je Zane sledeće godine, tako da ne znam prostor koji ćemo da odaberemo, ali ćemo napraviti, ja mislim, jedan lep koncert gde će verovatno i oni da se pojave i Goca Tržan i svi oni sa kojima da, smo bilo mi... Bilo bi glupo da se ne pojave ljudi s kojima smo radili sve. I kojima smo radili puno tih pesama, tako da to će biti neki spektakl zaista po meni za pamćenje. Ja ne mogu da podnesem, bez tebe mi leto ni jesen, njegova ruka oko tog struka, to ne mogu da podnesem.
Lepo i veselo završavamo današnju emisiju. A vidimo se i sutra. Doviđenja.